Lajko i šibac, i te neko nemoj da ga laži. Kako si ne pomalo? Švabe. Ne, ovaj je u sveći njoj. Lama tu žicu, majku! Ej, neće se da govoriš, smo žicu da mi tu radi! Jer će žicu! A to! Kada ostavljam mamu? Pa treba dole, nekako! Vidite vamo da ne dajemo žicu ovo da će. Ej, to! Čekaj me, ej! Pičku! Nemoj kamen, ne! Ne kamen! Ne kamen! Nemoj kamen! Treba mi se sviđanima pregovorati! Polako, da se polako, da se polako! Polako, da se polako! Polako, da se polako! Polako, da se polako! Polako, da se sada, brate. Dobre. Ja sam da pomožem tamo, ne znam.
Odmah. Pepejk je bo. Pepejk. Ne bre, plastik. To ima ovo. Dramlija bre, čista. Ima ovo u stepenju. Oda bo, sam je tu pasio i da je pokvašeno, da se posetiru. Jedan zatvoren, da ne dije. Evo, kur ćemo smeta da ga da? Dajte tu, da ga sedemo u ovom ubiti. Ne, pa ja hoću loša, nemojte mene da gledam. Korene, ti bi mogli biti idealan strateg, sve si to prošlo. Ovo je... Ovo je nam je prošlo! Kaj ga? Evo! Nazad s njim celo voze, eto, da okrećemo kako je prošlo kroz južnu Srbiju, razumiješ, da vozi do nas. Dobro, bilo na, bilo čekaj. Nemoj da dirate žicu još. Diraj nešto, gledajte. Ajde, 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 ajde,
tamo dole. Znači, stoću se bez toga.